I pozdrav ljudi, Tino Gamesan i ljudi, došli novi klip i ljudi danas će gledati sliša i jo. Ljudi pripremite se, idemo. Isuse Bože, ajde, ajde, brže, to. Dobar, to. Ne, glupi miš, mrš. Evo ljudi, imali smo na početku smo imali dobar start, ali zbog lošeg miša meni jako mi teško ide. Evo ljudi, znači što smo došli u ovaj klip, danas ćemo to snimamo ovu igricu, drugu epizodu. I htio sam vam reći, znači kad budu praznici, znači Tijelovo i ta 4 dana. Snimit ćemo još i... Snimit ćemo malo GTA San Andreas, onako, malo smo ga zapostavili, tako. Tako i... Snimat ćemo i druge igrice, znači ovo trenutno sa sada. A za dalje ćemo vidjeti. To i što sam htio još da vam kažem, imam namjeru kupiti GTA 5, pa evo ne znam, ako je bude uopće i radilo mi vamo, ako bude radilo na laptopu. Prše. Mrš. Oh yeah, oh baby. Joj, koji sam ja mulac! Sponovno ljudi vamo, ajmo brže. Joj, kako mi ide na žlice ovaj moj miš. Isuse Bože, ajde, brže. Da se vratim na boljama, ajmo. To. Pazi, ajde do... Isuse Bože, koliko mi fali. Uff. Kako mi bloka je, Bog te. Dobar, se sada nam dobro ide, bravo, to te ja pitam, to se traži. 3 minute snimamo, znači prvi put da sam baš ovako mega jak. Samo da mi miš ne blokaje, to mi je bilo najbolje, ali uglavnom to je bilo to i ajmo ljudi, idemo. Koliko je falo? Daj, ajde! A bože, zašto ovako bloka je? Misova. Koji si ti? Ava trčina. Mrš. Ne veze. 4 minute snimamo, dobro. Ajmo, makar da bude ovako veliki do kraja klipa, ajmo. Alo, što se do mene doveza? Alo.
To te pitam. Ne! Oj, me, ljudi, ako sam bio u top 10, molim se da pišite mi u komentare, jer ja stvarno nisam gledao. Oj, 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 razbit ću ekran, na to, majke mi. Ja ne mogu vjerovat, pa ja ne mogu vivovat da se meni ovo doša. Lipo mi, lipo krenulo, e, neš mi. Ot sam imao. Vratit ću svoju staru snagu. Ajmo, ajmo. Evo ljudi, nismo u top 10. Nismo još. Malo mi fali, još samo malo mi fali. Ljudi, pišite u komentare, jesam li mu top 10. Treba mi bit. Wow. Evo ljudi, 6 minuta snimamo. Znači, evo ljudi, evo, uspjeli smo vratiti našu staru snagu. Ja ne vidim, evo, da sam ja u topu nekim, ali ako vi vidite ili nešto. Daj, Bože, molim da bude ovaj top 10. Što si ja okomil na mene, alo, alo, kiki. Brate, jesu si okomili na mene. Oda sam ja ne znam šta. Ne! Ajme, me. U Isusu Boga, Bog te, evo, evo ljudi, još malo nas od vremena. Da bude da umro. Znači, ma fakat njega prati, fakat, ano. Umri, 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 umri. Ajde, evo ljudi, to bi bilo si... Još malo, još malo. Ne. Ljudi, to je bilo to, znači, od ovog klipa. Ostavite like, share i subscribe, molim vas. Komentirajte i ostali, shareajte se, molim vas. Znači, like, share, komentar i tako dalje. To je bilo to, ljudi, i vidimo se to.